Šta bi moglo biti tu? Ajde, ajde, sruši ga. Sruši pa da polomimo sve. Aha, aha, opa, za malo. Ajde, udri. Udri. Ja mislim, Pirko, smo mi dobili džak za vežbanje. Za udaranje. Pisujemo ti na boks. Ok, čekaj da mama postavi kamer. Ok, mislim da je ok ovako. Počinjemo. Ljudi, dobro došli na ovaj video. Otvoramo Leoni novogodišnji poklon, uglavnom ima još par sedmica do nove godine, međutim, ovaj njen prvi poklon, tako da ne možemo da čekamo jer je ovo nešto što njoj baš treba, tako da zbog toga smo odlučili da otvorimo ranije. I evo da snimimo za vas i da vidite njenu reakciju, da li joj se sviđa. Ajde. To je usisivač za malu Leonu. Usisavaš. Treba nam pod hitno. Okay. Ajmo. Aj. Možeš okrenuti onako. Ok, da, dobro. Ajde ovako. Može. Još malo nazad samo. Malko nazad, idite malo nazad. Rađi. Opa, bravo. Čekaj. Eto. Ovako. Ćemo da otvaramo. Ajde. Ajde. Bravo. Pocepaj. Evo, kad ste vi bili mali, jer vama mama rekla nemoj da cepaš da imamo ih za dogodine. Otvaraj pažljivo da ga iskoristimo i trebaj da za sljedeću godinu. Da, tad je bilo ono vreme. Da. Kad se štedjamo svemu. Nemoj ustale, ona... Pa ne jesti. Nije. Nije, uopće nije. Ajmo. Što se ona bori? Ajmo. Ajde. Ima to maka za nebu, što da? Kontra vučiš. Ovo je ona, kontra vučiš. Ajmo malo vode, vidi. Paze. Aj malo ovdje i ja vidio. Ajde sad, uzmi. Sad. Tako. Bravo. A se boli. To. Samo. Cepaj. Ćemo da vidimo šta smo dobili. Da, ne mora skroz nije ostalat, može tako. Ne, samo ću. Da se ovamo ne vidi slika. Zdi. Hajmo. Kaže Paljina, merci. Hvala. Hajmo. Aha. Papir sad zanimljiv. Šta si radila? Da vidimo. Ima neko uputstvo. Ja, vidi. Nisam ni znala da imaju loptice. Da. Jesi ti znao? Jesam. Vidi. Ja, vidi. Možeš i to otvoriti, svi da. Ajde, ti ćeš ovako. Izvolite. Eto. Ovako, evo vidi. Pokažemo šta smo učitili.
Pa ne moraš, hajde vajde pa ćemo. Hajde, evo i ovo. Koga zanima mora da pogleda. Hajde. Čekaj, ona. Evo, vidiš. Wow. Dobro. Idi. Mrežica za ribe. Evo ga. Ono, daću ti ovo, ali možeš da paziš. Daj, prebaci, nemoj to pored nje. Stav tamo. No. Mislim, to je isto plastika, ali okej. Dobro. Aha. Dobro? To je to. To je to? To je to. Evo, kutiju ćemo da... Položimo. To ostaje. Dobro. Daj kutiju, tata. Dobro. Nastavljamo. Hoćemo da krenemo sa sklapanjem. Ne znam da što je ta mrežica, znaš ti? Oh, ja nisam nikad, moj tate zna da žonglira, ali ja nikad nisam to znao. Ja bi možda sad već znao. Ani sa dve. Hoćemo li? Ajde. Sad ja ne znam koliko je ovo dimenzija. Ali... Pa mislim da je 20 metara i pol. Sad ćemo da idemo šta je. Morat ću da je pomerim pa ovdje da stavim sve, da raširim ovaj donji deo i onda i onda. Da, prvo moraš staviti tu podlogu, da prvo podloga ide. Da, prvo ide podloga. Ok, pomjerni ovdje uz krevet. Ajde, dođi. Teći. E, tako, tu. Tako, tu budeš, evo, tako ti sve da, tu. Moramo tu da se... Izvolite. E, ja ću da spaknem, ups, ovaj poklon za večeras što mi treba. Tamo dok mi to radi, ja ću spaknem poklon. Jel te treba još makaze? Ne. Daj, da ne idem sad. E, tek na stolu. A, okej. Okay. I ovdje ću sad morati skupiti. To je baš veliko. Da. Paknem ovu bombonjeru, pogledajte kako lijepo, ovo je kao belgijska, evo ga. Znači, jako dobra bombonjera, preukusna. I ima 570 grama, pa ću, mislim, već je predivno pakovanje, ali ću ja sad to uvijek. Samo malo. Stani. Thank you.
Hajde, hajde. Mama. Leona, ušao si mi u prostor. Završio, beba je spavala i sad ćemo da vidimo kako će da reaguje. Inače, ovo je baš veliko zauzela. Ovo je čitao ovaj dio kod stola i kamina. Izvolite. A bolje da je veće, da nema prostora. Mislim da ovo 2 metra sa 1,5 metra, jel da? Pa, tako nešto. Da. Ne, veći. Veći, veći, veći. Ono što je super, sad ćemo stavimo ovdje sve njene igračke u ćošak. Ovaj basket i prvenstveno smo uzeli zbog ovih ovdje krugova da ona može se diže zato što ona hoće da ustaje, a ne može na primjer za sto zato što joj se kliježe, a ovo je baš napravljeno za to, za bebe da mogu da vježbaju ustajanje. Istina. Da, tako da imaš sada... Šta imaš?
Pa šta to imaš? Ono tamo može da se otvori. A može i ovdje da se otvori. Uh-huh. Da se uđe. A ima i koš. Da, jo, da, da, koš da ubaci loptice. Eto ga. Koliko visoko? Možda je jedno 70 cm. Pa tako. Tako otprilike. Šta je to? Vidj, Leona, vidj ovo. Vidj. Če se povučeš? Možemo i staviti dvije da može se ove uhvati obema rukama ovako. Vidj. Leona. Tamo. Aha. Ovako izgleda od ozgo da vam pokažem. Eto ga. To je to još sve da vam pokažem bombonjeru kako sam spakovala. I završavamo video. Za kraj bombonjera da vam pokažem kako sam upakovala. Eto ga. To je to. Idem da pokažem novi šporet što sam dobila za Novu godinu. Idi. Sad ću da vam pokažem novi poklon što sam dobila za Novu godinu od muža. Evo, ovo je novi šporet koji sam dobila. Pogledajte. E, Lado izribao šporet. Kaže, nemoj sad da prilaziš pored ništa nekova, ništa ne spremi. Kako je sve za ništa? Kao nov, pogledaj, kao da nikad nije korišćen. Sija se. Ne pipaj. Jesi vi muzel, da? Ma da. Najbolji. Sad imam. Kao nov. Vidimo se u nekom drugom videu. Ćao.